Draga braćo i sestre, neka je srećan i blagosloven današnji dan i današnji praznik. Evo dvostruke radosti u crkvi Božijoj, kada proslavljamo dan nedeljni, dan Vaskrsenja, sa jedne strane, a sa druge strane proslavljamo Vidovdan, najveći srpski praznik, praznik svesrpskog naroda, praznik svakoga onoga koji sebe može srpskim imenom da nazove. Mi, hrišćani, pravoslavni, i vrlo često to u crkvi pominjemo, da je naš život zapravo jedan krsno-vaskrsni put. Evo, nije ni slučajno da danas, evo, slaveći kroz najlepšu i najdivniju službu Božju liturgiju, proslavljamo i nedelju i Vidovdan. Proslavljamo i slavimo pobedu života nad smrću kroz nedelju, a isto tako kroz Vidovdan kao praznik koji jeste jedna krsno-vaskrsna slika, proslavljamo, dakle, i sećamo se onih koji su život svoj dali radi nas i radi našega opstanka. Ne biva, kažu, nikada nedelja pre petka i nemoguće je da se čovjek i obraduje ukoliko ne postrada. Tako i mi, hrišćani, uvek i svakda, i današnje evanđelje nam upravo to napominje, i Gospod nam govori, mene su gonili i vas će goniti, vi ćete, ja sam stradao i vi ćete stradati. To je Gospod Hristos poručio nama hrišćanima, i to je zapravo nešto što se zbiva i što se zbivalo i što će da se zbiva nama koji smo kršteni u ime Otca, Sina i Svetoga Duha. Današnji praznik je tu da nas podsjeti na našu odgovornost, da smo mi naslednici Svetoga Save, da smo naslednici Svetoga cara Lazara i svih Nemanjića i svih Srba koji su sebe utkali i utemeljili u našu državu i u našu crkvu. Mi smo narod koji treba i koji uvek i svakda mora da se podsjeća na sve ono što je bilo, jer ukoliko to ne učinimo, nećemo znati ni kuda ćemo da hodimo. Sveti car Lazar, svetilo crkve Božije, onaj koji život svoj položi za rod svoj, ali onaj koji je čuo reči Gospodnje, zemaljsko je za malena carstvo, nebesko uvek i doveka. I nije to poruka, draga braće i sestre, koja se ticala cara Lazara i svih Srba kosovskih. To je poruka koja je danas upućena i nama. Upućena je nama da se potrudimo da odaberemo ono što je bitno i da odvojimo bitno od nebitnoga, da prepoznamo i da vidimo šta je pravi istinski smisao života našega. Današnje evanđelje nas opominje takođe da imamo veliku odgovornost. Ne bismo mi imali odgovornost da nemamo Svetoga Savu i cara Lazara. Ne bismo imali odgovornost da ne znamo za njih. Kako se kaže u evanđelju, ne bi greha imali da nisu znali. Ali budući da znamo da su to realne istorijske ličnosti, znamo zato što nismo to mi Srbi pisali samo, već oni najpoznatiji istoričari putujući i sa zapada i sa svih strana sveta su napravili zapise i opisali o tome šta je to bilo na Kosovu i na Vidovdan i kako se to sve odigralo i bilo. Tako da, eto, sudeći po tome, zapravo su istinite te evanđelske reči, opominjuće za nas danas ovde. Danas se nalazimo u ovom prelepom hramu. Ovde velika mi je čast i radost da zajedno sa vama, evo, služimo svetu liturgiju, najlepšu i najdivniju službu. Ona je temelj svakog našeg praznovanja. Ona je osnova svake naše radosti. Ništa danas što se dešava,
ne bi imalo nikakvog smisla ni logike ni blagoslova da nismo ovo slavlje danas otpočeli svetom liturgijom, da zablagodarimo Bogu, da kažemo Bogu hvala ti Bože što si nam dao da danas možemo da dođemo ovde, da vidimo jedni druge i da ljubimo jedni druge, kao što se u liturgiji to i napominje i kao što nam je Evanđelje današnje o Vaskrsne napominje, da ljubimo jedni druge. Kako ćemo da budemo odgovorni, kako da sačuvamo uspomenu na one koji su dali život za nas, tako što ćemo da ljubimo jedni druge i da volimo jedni druge, tako što ćemo da čuvamo upravo ovu ovde svetinju i ovu ovde crkvu. Često pričamo nerealne priče, često se bavimo onim što ne možemo sami da razrešimo, a često je pred nama i ispred nas ono čime treba da se bavimo. A evo iskoristit ću još, neću vas još dugo zadržavati, da napomenem da Kosovo i srpsku zemlju čuvate vi koji ovde živite, kroz vašu crkvu, kroz mesto u kome živite. Imate blagoslov takav da je došao jedan mlad i vredan sveštenik koji evo evidentno je pokušava ovde sve vas da privoli istini, da vam pokaže gde je put, istina i život. I to je njegovo opredeljenje, njegova služba je takva. Nemojte da budete malodušni i maloverni. Budite sigurni da sve što on radi, svaki sveštenik radi, radi vas i radi vašeg spasenja. On će danas sutra da ode na drugu parohiju. I sve ovde što ste vi uložili, ove freske, sve što se zbiva ovde i što ćete da utemeljite ovde, to će ostati vama. Sa druge strane, nemojte da propustite priliku da se ugradite u ovu svetinju. Sada se rade freske, radit će se još možda godinu, dve. Ako propustite priliku da se ugradite, neće više biti prilike. Posle idu neki drugi radovi i tako dalje. Eto, sa ovih par reči želim da vas pozdravim, da vam čestitam praznik, da vas Gospod ukrepi, vašeg sveštenika i sve vas parohijane. Sa jedne strane, sa druge strane, da Gospod upokoji sve one koji su život položili za krst i za otačbinu svoju, da ih uvek i svakda se sećamo, ali ne bilo kako, nego ovako kroz liturgiju, gde su sabrani svi sveti i proroci i mučenici, svi oni koji su kršteni, svi oni od početka do kraja vaseljene, svi oni iz roda našega, zato što je liturgija sabor svi živi, sabor nema onih mrtvih, sabor samo živi, oni koji su ovde trenutno i oni koji su sa Gospodom u nebeskom carstvu. Bog vas blagoslovio, srećno i blagosloveno bude sve što činite. Amin.